Ja moram da govorim o praktično ova tri amandmana. To su amandmani gospodina Borisava Kovačevića, gospođe Olgice Batić i gospodina Ivana Jovanovića. Tiču se jedne odredbe koja provejava, ide kroz zakon, a radi se o tome da, na primer, za direktora javnog preduzeća, čiji osnivač Republika Srbije ili autonomna pokrajina, imenuje se lice koje ispunjava sledeće uslove, pa između ostalog, da nije osuđivano za krivično delo protiv privrede i pravnog saobraćaja. Dodato je, osim privrede i pravnog saobraćaja, i službene dužnosti. A sad ja pitam, ukoliko su te tri grupe krivičnih dela navedene ovde, šta se zbiva sa onim kandidatima koji su osuđeni za krivično delo protiv izbornih prava? Da li takav može da bude direktor? Pokrao izbore, ok, može da bude direktor. Protiv prava po osnovu rada, bio negde, rukovodio, kršio prava radnika, aj takav da nam bude direktor. Ajde, protiv časti, ugleda, polne slobode, braka i porodice. Protiv intelektualne svojine. Ko je krao pronalazak nečije, autorska prava, taj može da bude direktor. Ne sprečava ga zakon da bude direktor. Protiv imovine, onaj ko je zavuko drugom ruku u džep, taj može da bude direktor. Protiv zdravlja ljudi, da li može da bude direktor i negde gde ima veze čak i sa zdravljem? Zatim, protiv životne sredine, opšte sigurnosti ljudi i imovine. Ajde, protiv bezbednosti javnog saobraćaja, to mislim da treba posebno imati, jer to može i nekako da se desi. Protiv računarskih podataka, protiv ustavnog uređenja i bezbednosti Republike Srbije. I taj može da bude direktor. Protiv državnih organa koji se lažno predstavlja. I taj može da bude direktor. Protiv pravosuđa. I takav koji je suđen za krivično delo protiv pravosuđa može da bude direktor. Protiv javnog reda i mira, protiv čovečnosti i drugih dobara zaštićenih međunarodnim pravom ili protiv Vojske Srbije. Sve su to grupe krivičnih dela, a mi smo rekli samo onaj ko je opravio krivično delo u ove tri oblasti, taj ne može da bude direktor, a ne isključujemo mogućnost da ukoliko je napravio neko veliko zlo, da uđe u kandidaturu za direktora. Gospodin Kovačević je pokušao u svom amandmanu da pobroji nešto i da izvrši distinkciju, odnosno da razlikuje nekog da li je krivično delo učinjeno umišljajno ili na osnovu nehata. Nije ista stvar kada neko svesno počini krivično delo, na primer, i ukrade od nekog namerno nešto, ili, na primer, krivično delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja, što svako može da se desi kad u sitne sate, kao što mi ovde u Narodnoj skupštini radimo, pa umorni posle celog dana krenemo, na primer, Užice, kao kolega Neđa Jovanović, ili, na primer, gospodin Milenić do Kragujevca, ne daj Bože, kolima zakači nekog i bude krivično suđen zbog nehatnog dela ugrožavanja javne bezbednosti. Zašto treba poistovećivati, a dešava nam se i bit ćemo posle kad budemo raspravljali o članovima 38 i 39 predloga zakona, da očigledno da sve što se tiče zakona i vezivanja za izvršeno krivično delo ili presuđeno krivično delo nije dorađeno kako treba. U tom smislu odbor Vlada i Odbor za privredu i regionalni razvoj je se izjasnila u pogledu tri grupe krivičnih dela, ali smatram da je korisno bilo da kada ste zakazivali odbor na kome su razmatrani amandmani, da nije zakazano sinoć u 9:30
da mnogi od nas nismo bili u situaciji da budemo obavešteni o samoj sednici i da dođemo danas u 9:30 da kažemo i pre nego što je počela rasprava o amandmanima, da makar kao odbor izađemo sa predlogom amandmana kojim bi sve ove nelogičnosti razjasnio. Nismo bili u prilici da to učinimo, ali zato ovde smatramo da nam je dužnost da ukažemo u kom pravcu treba da se radi u krajnjoj liniji ukoliko ovo bude usvojeno ovako kako je očigledno predloženo i zašto verovatno postoji politička volja, da pod hitno će morati da se ide u nove izmene i dopune ovog zakona da se bar ovo ispegne.